kako je. Nije to svedo, to je sve dva. Da ja ne radim. Gledaj gone mali, gledaj i uživaj. Gone zvecni malo hranom. Gledaj, Mišo! Tri, četiri, 10, 12 preko 10. 10,45 ova dva. A je moguće da je jedno nešino. Zvekeći. Daj da baci neko zrno gore. Evo. Baci neko zrno, 2-3 zrna. Skoro 11 sati, Mišo. Šta dobro, mnogo dobro. Gone! Gledaj, vraćiš. A ne vredi, zekeći gone. Dva, 3, 4, da. 3, 4 nešinje.